Pozdrav ljudi, dobrodošli u još jedan moj vlog i ovaj će biti malo duži kao što ste inače navikli da gledate od mene. U pitanju je, znači, planinarenje opet. Zapravo to će sutra da se desi, sutra idem na to planinarenje, a danas se spremam za to planinarenje, pa ću vlog krenuti od mog spremanja. Ali pre nego što krenemo od mog spremanja za planinarenje, reći vam gde idem. Idem zapravo znači, na Rtanj i treba da prenoćim u planini znači, u zimskim uslovima. Razlog zašto idem na Rtanje je zato što organizujemo jednu obuku za visokogorce i ja idem kao deo tima. Znači idem tamo da pomognem u obučavanju ljudi. Nosit ćemo dosta stvari, imamo, znači, pošto moramo nositi dosta vode i hranu i svu neophodnu odeću, čak i kamp, tako da svašta nešto nosim od stvari i svi ostali ko bude išli bit će nas preko 20. Znači, sada ćete gledati prvo pre svega toga kako se ja spremam. Nešto malo neću baš detaljno prikazivati, da ne bi bilo previše dugačko, znači u svakom slučaju idem prvo da pravim hranu koju nosim i da vam pokažem šta sam sve pripremio, a nakon toga šta sve ja nosim od moje opreme i mojih stvari. Tako da ovaj video može da bude kao dopunski za ovaj moj video koji vidite gore u preporuci o planinarskoj opremi koju nisam spomenuo prošli put, znači ovog puta ću spomenuti šta od kamperske opreme nosim. Znači idemo da pravimo klopu i da vam pokažem znači, šta ću sve od hrane nositi, pa onda idemo na opremu. Evo nas kod mene u kuhinji i prvo što ću praviti su sendviči. Tako da ovde su sastojci, sad ćete vidjeti šta sve koristim. U principu su prosti, ali eto ja ipak volim da ima onako popriličan sadržaj u njima. Tako da sad ćete vidjeti kakve sendviče pravim. Evo vidite, ovde su sastojci. Evo, krenemo od ovoga. Ovo je jedan hleb koji kupujem kod mene na pijaci. Znači u pitanju je Heljdin hleb. I jako je dobar, znači ovaj komad ima jedno 700 grama otprilike i iskoristit ću skoro ceo. Tako da njega ću iseći na kriške. Pa ću jednu stranu namazati sa avokadom, znači ovo je jedan avokado koji je izvađena koštica i oljuštenje. I ovdje ima jedan tofu krem namaz. A ovdje imamo jednu kocku dimljenog tofu, a dimljeni tofu je bolji pošto ja ću da tek sutra jedem ove sendviče i da se ne bi pokvario, dimljeni tofu je mnogo otporniji na kvar. I onda idemo dalje, znači imamo ovako jedan sušeni paradajz u maslinovom ulju koji sam ja dobio od nekoga, od jedne drugarice, mislim za rođendan između ostalog. I ovde imamo nekoliko listova zelene salate i nekoliko listova ovog crvenog kupusa, zapravo ne crvenog kupusa, to je običan kupus koji je kiseljen sa cvekom, tako da ako želite da vidite video kako sam ovaj kupus ukiselio, pogledajte u opis ovog videa, tu sam ostavio link. Znači, prvo ćemo da iseckamo ovaj hleb na kriški. Ja obično sečem ovako po širini hleba, tako da počnemo. Ok, hleb je sečen, evo imamo 8 kriški, znači bit će 4 sendviča. Ovakva, a ovaj komad je viška, možda ću ga čak i poneti, vidjet ću, ali za sada znači mi treba ovo. Također, iseckaću i ovaj tofu, isto na kriške, otprilike možda po 5 mm. Pa, da krenemo. Evo kao što vidite, iseckao sam tofu, znači na ovako komade. I iseckao sam hleb i pripremio sam, i sad je vreme samo ovo da filujem. Ok, znači prvo ću staviti ovaj soj namaz, neću ga štedeti. Razmažem ovaj namaz. Ovo je u stvari kao neka pavlaka ili krem sir od soje. Tako mu nešto dođe. Ovde sam bahato baš stavio na ovo parče. A dobro. I sada ćemo avokado namažemo na ove druge parčiće. E, sada da bi ovo razmazao morat ću malo da uzmem u ruku ovo i uzet ću ovaj nožić i malo tako utisnuti, boga mi, stavio sam baš bahato namaza i na jednu i na drugu stranu, ali tako sam tu uvek radio i ovo se odlično pokazalo. Evo, gotovo je sa namazima na obe strane i sada ćemo da ređemo tofu. E, ja to radim ovako, znači bez nekog preteranog filovanja, znači dve kriške u svako parče
Evo tako, malo mi je ovdje ostalo, ali to ću da pojedem sada, ne mogu da odolim. Tako da idemo onda dalje. Zelena salata. Ću da ga ukrojim malo ovako i stavim preko jednog od ovih namaza. I to ponovim na svako parče. Znači to ću da ponovim na svako parče. To je to. I onda znači preko toga, znači preko stavljam tanki list kupusa ukiseljenog sa cveklom i na sve to stavljamo sušeni paradajz u maslinovom ulju. Njega ću da stavim ovako direktno preko tofua. Ovo je, ljudi, toliko ukusna stvar da ja ne mogu da vam opišem. Znači, bukvalno jedna od najukusnijih stvari koje sam probao, ima toliko intenzivan ukus i ovako sa sve maslinovim uljem je bukvalno da celu teglu pojedete odmah. Ali je jako tako, s obzirom da stoji u ulju. Evo, to je to. Sad samo da zatvorim ove sendviče. Morat ću pažljivo da mi ne poispadaju svi ovi sastojci. Aga. Drugi. Sad sam ovo možda trebao drugim redosledom, ali dobro. Dobre. Sve će leći na svoje mesto. I jedan gotovi sendvič. Izgleda ovako. Vidite vi ovo. Evo vidite, znači ja ovo, pošto idem na dva dana, da noćim, ovo mi je sutra za ceo dan da jedem, znači ova četiri sendviča, zato su ovako bogata, ima je salatu, ima sve što mi je potrebno u njima, ima avokado, ima dobre masnoće, ima proteine, ima sve živo, ima ovaj Hedin hleb koji se odlično pokazao, tako da ovo je za sutra, znači ujutru popijem smoothie, nosim ga, znači nosim smoothie, pijem uz put i ovo mi je za u toku dana. A za sljedeći dan ćete vidjeti posle šta ću da ponesem. Evo, znači, sendviči su napravljeni. Sad da vam pokažem, znači, što se vode tiče, znači, moram da ponesem nekih 3 litra vode. Znači, ovdje će biti malo manje od 3 litra. I, znači, šta nosim? Nosim, naravno, ovaj moj pozajmljeni još uvek ovaj termos od pola litra. I sad ćete vidjeti šta sam napravio, znači, kako sam došao na ideju. Pošto može da bude tamo temperatura ispod nule noću i tako dalje, a potrebna mi je sva ova voda, pošto tamo nema gde da se natoči, već pošto ćemo mi biti negde ispod vrha na vrtnju, osmislio sam nekako da simuliram termos. Šta sam ja zapravo uradio, sad ću da vam pokažem. Evo vidite, znači ovo je Tupperware flašica koju sam pokazivao, ja mislim, u jednom videu, znači to je ona eko plastika. I ovaj, šta sam ja uradio, da se ne bi smrzlo, ja sam, vidite ovde, ja sam obložio celu flašicu, donji deo sa folijom i onda sam od nekih starih vunjenih čarapa, znači, napravio navlaku, stavio ove gumice ovde i ovde ispod ima još jedna i tako sam uradio s ove tri flašice, vidite. Ja vidite i na ovoj. I ja se nadam da će da ovo spreči da se voda zamrzne, inače će ovo u rancu da stoje sve ove flašice, sem ove. Jedino će ova da stoji sa strane ranca da bi moglo da mi bude na dohvat ruke, a ove će da mi budu rezerva. Tako da imaću ukupno 2,75 litara, ali ja ću pre nego što krenem na uspon sutra, znači da popijem iz ove flašice, znači ova litar flaša, nju ću da napunim sa smutijem koji ću da napravim ujutru pre nego što krenem i ovdje ću da stavim limun i vitamin C u ovu manju flašicu, ovo je 0,7, ovo je litar i ja ću usput, znači, da pijem ovo dok ne dođem do tamo, onda kad dođem tamo popiću ovu, a onda ću na izvoru obe ove da napunim sa vodom, a ove će već biti unapred napunjene. Tako da imam 2,7 litara vode i ove 4 flaše, jedan termus i 3 improvizovana termusa. Znači, ja mislim da bi ovo trebalo da radi posao. Šta vi mislite, da će mi se smrznuti voda? Ajde da vidimo. Baš me zanima, mada nisu najavili toliko hladno vreme. Evo, spremna je sva hrana koju nosim. Evo, ovo ovde su sendviči, zapakovani u dve kese, znači oni će mi za sutra biti preko dana. Ovo ovde, što vidite, to je skuvano crveno sočivo sa prosom i sa još nekim povrćem, znači to će da se ohladi, a onda ću da stavim u ovu činiju. To je činija od 2 litra, tako da bit će mi dovoljno, znači to mi je za preko sutra, za nedelju. A ovo mi je za sutra, a za preko sutra ujutru
imamo ovaj, ovdje nekakva ovsena kaša, znači 150 grama ovsenih pahuljica sa bobičastim voćem i ima još, da kažem, orašastog. A da, preliveno da bi bilo kaša, znači napravio sam, izblendao sam u blenderu otprilike šaku badema i šaku ovaj, ovog sirovog kikirikija. I ovaj, sam malo urmi i to sam, znači, potopio ovaj, evo, to se već zgusnulo, tako da će to do ujutru da stoji u frižideru. Znači nosim tu činiju, ovo prebacujem ovdje pa nosim i tu činiju, ove sendviče i ove flašice ovdje. Ove dve su prazne, znači ovdje ću sutra da sipam smoothie kad ga napravim ujutru. I ovdje ću, znači, onaj moj C vitamin sa limunom i ove dve flašice su već napunjene. Tako da to je to što se hrane tiče, možda ponesem malo ovaj, orašastog još pored ovoga za užinu ili možda kupim neku nurovu čokoladicu. Uglavnom, to bi bilo to uglavnom što se tiče hrane. A sad ću da vam pokažem šta sve nosim od opreme. Ok, evo opreme, evo ranca, svega ostalog što nosim. Sve stoji tu na krevetu, ovaj ranac tu na podu. Sad ću da vam pokažem redom ovaj, šta sve nosim, šta sve oblačim i tako dalje. Evo ovako. Ovo ovdje što vidite je ono što ću ja obući ujutru. Ovo je neki veš koji nije od pamuka, tako dalje, to ću naravno prvo. Ovo je neki kao dugački gaći, aktivni veš, vidite kako su postavljeni unutra. Tople su jako. I, znači, to oblačim, a onda preko toga ove tanke planinarske pantalone, evo vidite kako su tanke. I onda, znači, naravno, aktivni veš ide prvo u stelo. A onda poslije toga ovaj polar. E, dole na nogama, znači obući ću ove vunene debele čarape, ali ću prvo najvjerovatnije obući ove tanke pamučne i onda preko toga ove vunene i onda će broj veće cipele koje sutra planiram da obučem. Ovaj, one su mi napolju, nisam ih sad ovdje uneo, znači bit će taman. Ovo ovdje što vidite je jedna vunena kapa ovaj, koju sam dobio na poklon, ovo je sad već 11. godina kako imam. Ovo ovdje pored, evo to tu, to je bandana jedna koju ću da nosim ispod kape. Dobro, znači to je ono da kažem što ću da nosim. Ja sam sad pomešao malo šta ću da nosim, šta ću da stavljam u ranac. Uglavnom ovo oblačim i ovo ovdje. E sad vidite, ovdje su mi ove jakne, ali ujutro su najavili, zapravo sutra u toku dana, da će biti nekih 16-17 stepeni ovdje u Beogradu, što znači da će tamo na Rtnju biti toplije nego inače, tako da ću razmisliti šta ću tačno obući, ali definitivno ove aktivne vešave ću obući, pa u slučaju da ovaj, bude toplo, znači samo u ovome ću onda da idem dok idemo na uspon. Uglavnom, evo šta još nosim, znači ove jakne, ne znam šta ću obući od toga ujutru, nešto od ta dva. Gore-Tex najverovatnije neću, znači ovo je Gore-Tex jakna, ako niste gledali moj video sa opremom, ako ovaj, niste, znači pogledajte u preporuci sa strane na ovoj kartici gore. E, ovdje imamo rukavice, e sad sam se malo opremio, znači ovo su rukavice za bajs koje nisu nešto pretjerano debele, ali su dobre ako ste aktivni, ako idete na uspon po hladnijem vremenu. Ovo su debele rukavice za skijanje, koje sam ja koristio na motoru, koristim i dan danas. A ovo ovdje su podrukavice koje sam kupio u Decathlonu i one su, piše da su ovaj 100% svila ili 95% svila, znači ne znam, ja uglavnom jako su udobne i mogu da se obuku ispod ovih, a čak i ispod ovih rukavica. Znači ta tri para rukavica nosim, jer ne znam koliko će biti hladno, preko dana možda bude toplije, ali s obzirom da treba prenoćim u planini, sigurno je da će trebati ovaj, za svaki slučaj imati topliju odeću. Ovdje što vidite je jedan džemper tanak, njega sam nosio kad sam išao na Šar planinu i on je tu, bit će mi u rancu, poslije ću da pokažem i ranac. Ovaj, znači kad budemo spavali, pošto pravimo kamp na Rtnju, ovaj, dobro je da, znači, da mogu još neki dodatni sloj da obučem u slučaju da mi bude hladno. A ovo ovdje je jedna pamučna trenerka, onako možda malo deblja, koju planiram da obučem preko ovih pantalona kada budem spavao ili ako mi bude hladno, tako da imam dva dodatna sloja za nadaj Bože.
Također ovdje imam jedno uže koje nisam siguran koliko, možda ima 3 metra, koje sam vežbao čvorove, koje može da posluži. Tamo ćemo da radimo obuku za visokogorce, pa može da posluži. Oni imaju dosta njihove opreme, ali ja sam rešio da ponesem i ovo moje uže. Ima jedno tanje, ima jedno deblje. E, a sad, ovaj ranac ovde nije moj, ja sam ga pozajmio od mog drugara Nedeljka, sad, Saulo 65 litara. Eto, to je jedan veliki planinarski ranac i u njega ću da popakujem sve ovo i svu onu hranu što ste videli. Onu hranu za preko sutra vjerojatno ću staviti na dno ranca, a onda preko ću vjerojatno staviti vodu i ostale stvari. I ne znam, u svakom slučaju gledat ću da se pametno spakujem, da mi sve što mi je potrebno u trenutku bude na dohvat ruke. Pored ranca, evo vidite ovo ovde što vidite, znači to je podloga za spavanje, samo naduvavajuća, malo glomaznija je i nije baš tako ni lagana, boga mi, ne znam, ima između kilo i po i dva verovatno. Ovo, ali ja je nosim iz prostog razloga zato što je spavati na njoj jedna milina bukvalno i ja sam ovo nosio kada sam putovao na more 2019. Ako niste gledali taj video, pogledajte, u opisu bit će link, a bit će vjerojatno i na kraju videa, onako u preporuci. Ovo ovde što vidite je takođe što sam nosio kad sam putovao biciklom, to je šator. Za dve osobe, mislim više za jednu osobu ako imate stvari ili za dve bliske osobe koje spavaju zagrljene. U mom slučaju bit će za jednu osobu sada i moći da stanu i stvari pored. Tako da ta dva nosim. Ovo je, nije preveliki neki šator, ali boga mi, evo vidite, on je težak. 2,2 kg, mislim da je to dosta za ovako mali šator, ali to je sada što imam, tako da ću to sad nositi, ali vjerojatno u budućnosti planiram da kupim i neki malo veći. E, onda ovde što imam, što sam također nosio kad sam putovao na more, to je putna vreća za spavanje, ili ti biciklistička, kažu kao biciklistička, zato što je veoma mala u odnosu na one standardne vreće za spavanje. Ona se dosta ovako kompaktnije spakuje, međutim, fora je što je ova vreća letnja, tako da ja se nadam da mi neće biti hladno. Ovo ovde je šator sa duplom ovom ceradom, tako da ima sloj vazduha između i kada obučen u svim ovim slojevima, imam i ovu perjanu jaknu, mislim perjanu šta god da je, čime god je punjena, uglavnom jako je topla i u ovoj vreći, u šatoru, nadam se da mi neće biti hladno, a imam i one dodatne slojeve, onaj džemper i ovu trenerku. Tako da, ovo će verovatno, ova vreća će doći negde u ranac, negde ću to nagurati. I ovo će ovde dole da bude zakačeno za ranac. I ranac će mi, kada sve to natrpam i svu onu vodu i sve one flaše, mislim da će sigurno biti između 15 i 20 kg težak. Tako da, bit će veoma izazovno popeti se sa svim ovim severnom stranom mrtnja kuda mi sutra treba da se popnemo i još po snegu i verovatno snegu koji se topi i tako dalje, tako da biće jedna prava avantura. Takođe nosim i kamašne, to je neizostavan deo opreme kada su zimski uslovi, znači njih sam nosio na šar planinu, dobro su se pokazale, treba će malo da se modifikuju ove kopče, ali mislim da će mi poslužiti za sada. Takođe ono što će mi sigurno trebati, pošto nosim i činije sa hranom i tako dalje, da ne bi nosio posebno esejk, nosim ovaj sklopivi pribor. Znači kada se otvori i kašika i viljuška, onda se odvoji ova gornja donja strana i imate odvojeno, da kažem, i viljušku i kašiku, a nož stoji sa iste strane koja je i kašika. Tako da ovo je jako korisna stvar za putovanje. Mislim da nisam ništa izostavio, u svakom slučaju videli ste, to je ono što nosim sada od opreme. Ovi tamo u planinarsko društvo nosi još gomilu neke opreme da će obučavati ljude. Već smo imali jednu obuku na Kalemegdanu, to nisam snimao nažalost, ali dobro, vidjet ćete sutra, bit će daleko zanimljivije nego to na Kalemegdanu. Tako da pakujem se, pakujem hranu kasnije i vidimo se ujutro kad budem kretao.